Before Dynamics je rešenje koje na neki način koristi prednosti i mane Dynamics Nava. Ono je kruna ovog ERP rešenja i omogućava upravljačkom segmentu da na lak i jednostavan način protumači podatke koje skuplja Nav. Before Dynamics je osposobljen da predstavlja podatke kroz Excel, ali i druge programe slične prirode. No, pored uobičajenih prezentacija, Before Dynamics podržava i kreiranje specijalizovanih izveštaja. U konkretnom slučaju imamo jedan napredniji izveštaj napravljen na osnovama BI for Dynamics. U pitanju je klijent regionalno prisutan koji vrlo ozbiljno koristi Microsoft Dynamics Nav dugi niz godina, praktično koristi puno naprednih funkcija samog Navisiona. Međutim, postojala je potreba da unapredimo sam proces, brzinu izveštavanja i da analitiku napravimo što detaljniju. Snaga Before Dynamicsa se ogleda u lekoći prezentacija, ali i jednostavnoj kastomizaciji izveštaja. Svakoj kategoriji troškova se dodeljuje posebno obeležje, tako da se oni mogu postaviti po grupi, regionu, sektorima i utrošku radne snage. Dynamics Nav je takođe ustrojen tako da prilikom računovodstvenih operacija sam automatski lepi potrebna obeležja na plaćanja. Ono što je opšte poznato, imamo prodaju, dakle ono što je klijentu fakturisano, sa malo sreće i naplaćeno. Imamo takođe marginu 1 koja se računa tako što se iz troškova praktično prihoda od prodaje izbija, u žargonu rečeno, izbija cost of goods sold ili trošak prodate robe, pa onda redom margina 2, margina 3 ili 4, tako što se određeni interni troškovi, troškovi transporta, troškovi rada izbijaju do određivanja takozvane margine 4, odnosno dobiti pre, odnosno nakon oporezivanja. Naime, kompanija vrlo slično MPS grupi radi usluge implementacije svog ili tuđeg softvera, takođe prodaje i hardware i u skladu sa time, evo vidimo, sopstvene softveri servisi, dakle usluge, tuđi softveri servisi, određena oprema, infrastruktura, naravno sve u skladu sa ovim elementima, odnosno datumskim formulama. Evo ga i ovaj deo koji smo rekli, cost of goods sold ili troškovi prodate robe, koji kada se oduzmu od prodaje dobijamo marginu 1, pa redom margina 2, 3, obratite pažnju, ono što je uvijek interesantno, trošak rada zaposlenih do margine 4, odnosno određenih troškova pre i naravno nakon oporezivanja u smislu kompletne realizacije. Još jednom treba reći, ovo je kompletno prilagođen izveštaj potrebama klijenta prema zahtevima koji su ispostavljeni prilikom analize poslovnih procesa i pri tome kompletno rešenje je zasnovano na BI for Dynamics rešenju koje na kvalitetan i efikasan način omogućava izveštavanje iz samog Microsoft Dynamics Nav rešenja. Before Dynamics nije skupo rešenje. Svrha NPS-a je bila da omoguće kompanijama jeftin i kvalitetan alat koji će im u kratkom vremenskom roku pomoći da sagledaju probleme u svom poslovanju. Ovaj alat je nadgradnja Dynamics Nava, ali za njegovu implementaciju je potrebno svega 7 dana. Upravo zato Before Dynamics možete naći u kompanijama od Amerike preko Evrope pa sve do Azije. U ovom trenutku broj implementiranih Before Dynamics paketa je prešao cifru od nekoliko stotina. U svega nedelju ili 2 dana značajno povećate upotrebljivost i ERP rešenja i postavi se sistem naprednog poslovnog izveštavanja koji će vam se sigurno svidjeti.